Klimatske promene. To je termin koji ste verovatno mnogo puta čuli u poslednjih nekoliko godina. Jedna od odlika koja čoveka izdvojila od životinja jeste sposobnost da ukroti sile prirodi i iskoristi njihovu energiju za sopstvene potrebe. Međutim, većina ljudi to zloupotrebljava i ostavlja duboke tragove na našoj planeti. Živimo u 21. veku, a roboti su naša budućnost. Mi smo vice šampionke sveta u robotici i imamo rešenje kako da spasimo našu planetu. Naša ideja je da roboti služe kao čuvari planete Zemlje i da pomažu ljudima u čišćenju planete. Verujemo da veštačka inteligencija može biti jako korisna u raznim oblastima i da se jako dobro pokazala i u ekologiji. Jednostavnim razvrstavanjem smeća robot može dosta pomoći čoveku. Koliko god nam se pre činilo strašno imati robote, toliko sada ne možemo zamisliti svet bez njih. Kako napreduje tehnologija, tako će napredovati sama robotika koja je sve zastupljenija u svetu. I verujemo da će se njenim razvojem poboljšati kvalitet samog života ljudi.